Lazar Milutinović se od rođenja bori sa cerebralnom paralizom i u toj borbi ne pomažu mu samo roditelji. Trajne fizičke posledice, kako nam je ispričao, nastale su pošto inkubator u kome je bio smešten kao rano rođena beba ostao bez struje. Tada su mu stradali određeni centri u mozgu i bolest se razvijala tokom dečakovog odrastanja. Ja ostanem bez kiseonika i izumru ćelije u mozgu za centar za ravnotežu i zato ja mogu uz pridržavanje ovako da hodam i uz neku pomoć, a samostalno bez pomoći to ne mogu. Od kad znam za sebe, ja idem na lečenje. Lazar je ipak hrlio napred u život, upisao srednju školu i u njoj, kako kaže, naišao na krajnje dobre ljude. Odnos je fenomenalan, profesori i drugari su mi super, hoće u svakom smislu da mi izađu u susret. Posle nedavnog boravka u medicinskoj ustanovi stanje mu se dosta popravilo, međutim boravak tamo košta. Zbog toga je za potrebe daljeg lečenja đački parlament ekonomske škole ušao u humanitarnu akciju i za samo mesec dana prikupio 80.000 dinara. Potrebno je još 70.000 kako bi nastavio lečenje i možda trajno ustao iz invalidskih kolica. Svi učenici mu maksimalno izađu u susret ako treba da mu se kupi užina, da se popne u stepenice, kolica da mu se spuste i podignu. Podršku Lazaru Milutinoviću pružaju i nastavnici i rukovodstvo ekonomske škole. Imaju razumevanja i žele da mu pruže sve što mu je potrebno da se uspešno školuje, a isto tako da nema osjećaj niže vrednosti. Ja sam zahvalan i đačkom parlamentu i svoj deci i članovima parlamenta i članovima ekonomske škole da su pokrenuli ovu akciju koju ću uvek podržati. Pozivam i širu javnost da se takođe uključi. Svi ovi ljudi zajedno nastavit će da ulažu sve potrebne napore kako bi Lazaru omogućili da iskoristi sve medicinske mogućnosti da popravi zdravstveno stanje. Istovremeno oni pozivaju sve ljude dobre volje da im pomognu u plemenitoj nameri. Lazaru je potrebno još 70.000 dinara kako bi još mesec dana vezano proveo na lečenju. Broj računa na koji dobrovoljni prilozi u dinarima mogu da se uplate glasi 105-0000-4039-0-2881-60. Građani koji žele da lično kontaktiraju Lazara i bez posrednika čuju šta mu je potrebno, mogu to učiniti putem njegovog broja telefona 061 13 15 338.